Milan Jovanović Strongman optužio je nastavnika istorije osnovne škole Sveti Sava u Nišu, Živadina Dišića, da mu maltretira sina koji ide u peti razred. Prosvetna inspekcija ispituje navodni incident u školi. Nastavniku je uručena suspenzija zbog optužbi drugih roditelja da njihovom detetu nije omogućio praćenje online nastave. Kako odgovara na optužbe koje su upućene na njegov račun? Da li je tačno da u ponedeljak kreće u štrajk glađu? Evo, tome ćemo ovoga jutra sa nastavnikom istorije u školi Sveti Sava u Nišu, Živoradom Disićem, Disketom, tako vas zovu. Dobro jutro i hvala što se uključujete u Uranak. I ja ću samo našim gledalcima da kažem da je Milan Jovanović Strongman juče vas optužio da maltretirate njegovog sina kojem predajete istoriju, da ga omalovažavate i da ga vređate. On je podneo prijavu protiv vas i traži da njegovom sinu više ne predajete. I kaže da to ne radite samo njegovom detetu. Ja samo predlažem prvo da čujemo šta je Strongman rekao juče za našu televiziju, za emisiju kod Boška i Aleksandre Kec na 11, pa onda da čujemo i vašu stranu priče povodom ovog slučaja. Godinama zlostavlja dete jednog mog poznanika Petkovića, koja je jako bolesno, ne može ide u školu. On priča deci da je on simulanta, dete je bilo na onkologiji. Znači, vrlo ozbiljna situacija. Ne želi da ga uključi u nastavu i stimuliše decu da budu grubi prema tom detetu. Ja napišem zahtev da se zaštiti moje dete, da se istraži šta se dešavalo i tražim da taj čovek ne predaje više mom detu, tako se dokaže, pokaže da to tačno. U to vreme je u školi bila inspekcija, objasnio sam i gospođi inspektorki koja je bila kod sekretarice kada sam ja predavao svoj zahtev da bude zaveden, da ne bude vetar nosi reč, nego sam u papirnom obliku predao zahtev. I da kažem da je direktorka veoma kooperativna s tim što je nemoćna. Sad ću da objasnim zašto sam ja toliko glasan u medijima i zašto smatram da se treba da se čuje. Naime, taj čovjek je sklon kiksevima, kada bude kažnjen, sklon je da manipuliše javnošću, ode da štrajkuje i svako ko štrajkuje glađu, a priori u pravu. I ljudi ga se plaše. On se tuku sa dvojicom profesora, sa profesorom istorije, zove se Nikola nešto, i neki bivši koji kaže Žilji. Dapo je čoveka na času. Vređa sve. Ljudi su u strahu jer je vraćen padobranski od ozgo i svi misli da ima vezu. On je u stvari manipulator koji manipuliše javnim mnjenjem. Dobro. Profesore, čuli ste. Nastavniče, šta kažete? Dobro jutro, Jovana, vama i vašim gledalcima. A šta da kažem, valjda svi oni koji ovo gledaju mogu da procene, znači oni će sad videti mene, koji rečnik koristim, koje reči upotrebljavam za neke ljude koje ne poznajem i tako dalje. Ali mnogo prikladniji bi bio onaj snimak sa Twittera koga sam ja baš malo pre narezao na tri diska i predaću ga advokatici koja sastavlja privatnu krivičnu tužbu za uvredu časti protiv upravo ove individue. Dobro, recite li meni, da li ste omalovažavali i vređali Vasilija Jovanovića? Ova situacija od pre nekoliko dana u Ribnikaru je pogodna za neke ljude koji imaju strašne zdravstvene probleme. Tako da mislim da se o tome radi ovde. Kod mene u školi hajkači su se suzdržavali nekako, evo, godinu i po dana skoro, od kad sam se vratio na posao. Međutim, osetili su, znate kao zveri kad nanjuše krv, odnosno lešinari kad nanjuše neku lešinu i krv, oni su ovaj nesrećan slučaj, ovu tragediju strašnu, pokušali da zloupotrebe i da eto se meni osvete zbog nekih ličnih naših sukoba od ranije. Ti lični sukobi traju već 15 godina i pokazao sam i dokazao na sudu, ne tako tim štrajkovima, oni su bili isprovocirani nezakonitim radom inspekcija i državnih organa, ali sam na sudu dokazao da taj za koga
ova individua kaže da sam se ja tukao sa njim, što nije tačno, znači čovjek laže, taj je još na početku procesa, u sudskom procesu proglašen za nasilnika, odnosno osuđen za nasilje nadamno. Čekajte, ali naravno, recite mi, molim vas, ajde da krenemo... Znači, pošto sad vi pričate vašu priču i trebalo bi da znamo do detalja sve što se dešava između vas da bismo vas razumeli. Dakle, molim vas, prvo mi recite... Pa evo, pričamo da li ste vi, o detaljima. Da, i pričat ćemo o detaljima. Da li ste vi sina gospodina Jovanovića vređali i omalovažavali? Ma naravno da nisam. Ja sam čovek koji je došao u sukob sa ovim hajkašima, Ja sam sa njima pre 15 godina došao u sukob zbog učenika. A ko su hajkaši? To zbog toga što sam... Pa ovi koji vode hajku sad. A ko su oni? I koji zloupotrebljavaju ljudi. Ko su oni? Znači, ova deca i roditelji, nažalost, su zloupotrebljeni i taj strongman je zloupotrebljen isto. Ne zna o čemu priča. On malo pre, evo, videli ste, ja sam to zapazio... On kaže, godinama maltretiram ga, godinama maltretiram dete njegovog prijatelja. Pazite, godinama. A ja tom detetu, to dete sam video dva puta i tom njegovom odeljenju predajem od septembra prošle godine. Čekajte, ali je činjenica da ste vi već jednom suspendovani zbog incidenta sa drugim detetom. Je li to tačno? Nije tačno, ja sam suspendovan. Što ste suspendovan? A sada mislite? Pa zbog tog deteta njegovog prijatelja. Šta je bilo pre više od godinu dana? Ne, to je bilo pre... To sa tim detetom traje od septembra. Znači, to je dete koje je bolesno. I meni ga je žao. Ja sam to dete dva puta... I ja sam procenio to dete da je on odličan dečko, da je on odličan đak. Bila je majka sa njim kada sam ga propitivao, pošto nije dolazio u školu, nego je propitivan u svečanoj sali nasamo, znači uz poštovanje svih mera, ja sa maskom, distanca. I majka je bila prezadovoljna mojim odnosom sa tim njenim sinom i to je javno govorila. Dobro, a jeste odbili tom detetu pristup online nastavi? Sada u novije vreme nisam odbio, nego ga jednostavno nisam uključivao, zato što dete u prepodnevnim satima nikada nije prisustvovalo online nastavi. Verovatno ne može. A onda sam ja rekao, pošto je ta online nastava inače nezakonita, ja sam predložio odeljenskom veću i direktorki da mi ne maltretiramo dete čak ni tom online nastavom. Znači da dođe dete, pošto je odličan đak, da dođe u junu na razredni ispit, što je predviđenom zakonom, i da tada, znači, dobije petice. Jednostavno, ja sam rekao, koliko god da zna, on će dobiti peticu, jer on već ima petice iz prvog polugodišta. Ali ne razumem sada, kako je moguće da ste, ako je tako kao što vi kažete... Kako je moguće da potpuno u javnost izađe druga priča? Vi divni, želite da poklonite, razumete, dete bolesno, a s druge strane... Moguće je zato što im smetam tamo. A što im smetam? Ja smetam tamo tim ljudima u školi. Dobro. Ja sam uzbunjivač već 15 godina. Dakle, direktorka kaže, direktorka škole, da postoje saznanja o maltretiranju sina od strongmana Vasilija i da se po priči druge dece može naslutiti do sutvrdnje da ste vi maltretirali sina Milana Jovanovića strongmana istinite, ali se čeka zvaničan stav inspekcije. Dakle, u kom sad trenutno ste vi postupku? Imate protiv sebe pokrenut disciplinski postupak i šta radite sad? Je li ovo inače drugi po redu disciplinski postupak protiv vas? Pa ako računamo i onaj kad su mi dali otkaz, ovo je treći, ovo će biti, ovo je drugi sada trenutno. Znači, a sprema se treći. Dobro.
Znači, vodi se jedna, sada se koristi ova situacija da se vodi hajka, ali ja sam svim državnim organima i inspekciji, za razliku od ovih koji pričaju, rekla kazala i koji lažu i iznose klevete, ja sam dostavio dokaze o čemu se tu radi i mislim da je njima jasno. Ja očekujem da oni reaguju na te moje dopise i na dokaze koje sam dostavio državnim organima. Što se tiče tog deteta, kog deteta? Od strongmana? Znači, to dete, sve dece mi je žao, jer ja sam u školi poznat kao najveći zaštitnik dece. I ja sam u stvari u sukob sa mojim kolegama došao zbog toga što sam uvek štitio decu, a ne njih. I meni su prigovarali i kažu mi, Diske, zašto ti staješ na stranu učenika koji su tu neko vreme pa odu, a ne na stranu kolega sa kojima treba da dočekaš penziju. Ja onda njima kažem da sam ja u školu se zaposlio zato što sam zbog dece. I ja radim u školi zbog dece, a ne zbog njih. Da bi se družio s njima i da bi bio prijatelj i da bi kovao spletke sa njima. Znači, ja sam nastavnik za primer i to mogu da dokažem na sve različite načine. Pitajte prosvetne inspektore, pitajte prosvetne savjetnike pre svega, pitajte moje kolege, pitajte u ostalom ministra Šarčevića, pitajte gospodina Milana Pašića iz ministarstva. Svi su oni upoznati sa mojom biografijom, sa time šta sam ja uradio sve za srpsku prosvetu. I šta činim da spasim moju školu u kojoj sam 32 godine i šta radim da spasim srpsku prosvetu dok ne odem u penziju za 3 godine, ako doživim. Recite mi, šta se desilo na tom jednom času o kojem priča strongman, dakle, da kad je njegov sin tokom časa tražio da ide u toalet, da ste vi organizovali da kad se vrati da mu deca skandiraju, da je to bila buka, aplauz i dranje, kaže da je detetu bilo jako neprijatno i to je recimo jedna od situacija. Takođe da ste jednom rekli njegovu sinu, ajde da odgovaraš pošto si mnogo pametan. Sin je, kako on kaže, izašao. Prvo pitanje je znao perfektno, drugo isto, treće nije čuo jer su deca počela da prave buku jer je zvonilo za kraj časa. Vi ste mu dali 2 i to su samo neke od situacija sa vama. Ja kažem da on priča na tu stvar, on priča ono što su njemu rekli i nije uspeo da poveže sve te informacije, zato priča neke nebuloze i iznosi neke bljuve. Ali ovo mu je ispričao njegov sin. Prvo, pa evo ja ću da vam kažem, nisam siguran i sin da ispričao, jer to njegovo dete je mnogo poštenije nego oni koji su mu napunili glavu i zbog kojih će da odgovara na sudu. Znači, ja sam uvek na strani deteta i za mene deca nikada nisu kriva. Skoro na odeljenskom veću moje kolege rekle kako ja nisam u pravu. Ja sam, po mom mišljenju, a 35 godina radim u prosveti, u pravu. Znači, za ponašanje deteta van škole odgovorni su roditelji. Ponašanje učenika u školi odgovoran je odeljenski starešina i nastavnici. I tu je tačka za mene. Ne mogu ja da kažem da su deca uvek kriva. I ovde ovo dete uopšte nije krivo. Bez obzira na to što se njegovi drugari u odeljenju žale na njegovo ponašanje. I što traže da ga izbaci iz škole. Ko sad traži koga da izbaci iz škole? A da, imamo mi, ja predajem njima i građansko vaspitanje. I ja decu učim, evo i tu možete da vidite. Znači, ja decu učim kako da se zaštite od zlostavljanja i kako da se bore za svoje pravo. A recite mi, pa ne, pa meni vi zvučite ovako kad razgovaram sa vama sve što ste ispričali o sebi kao da ste idealan neki nastavnik, stvarno za primer, ali nije mi jasno kako su se svi urotili protiv vas. Recite mi, jeste se vi tukli sa vašim kolegom u školi? Je li to tačno? Ma taman posla, evo, pročitajte presudu. Vidjet ćete, znači, svedok je izjavila, Dištić nije bio ni verbalno, ni fizički agresivan.
A Igor je njega udario po naočarima i dva put ga nazvao ološem. On i dalje radi u školi, on vaspitava decu. A ja sam se 6 godina borio za život. Da. I šta da vam pričam dalje? Dobro, i koji vam je ovo put da stupate u štrajk glađu, pošto ste za ponedeljak 29. najavili da stupate u štrajk glađu, je li ovo drugi? Pa nisam i to je laž isto. A nećete u štrajk glađu, jel? Znači, na svakom koraku je laž. Dobro, pa evo recite nam šta je isto. Kao što je laž da je, kao što je laž da je njegete prvo pitanje znalo perfektno. Evo, ja ću sad, ako imate vremena, da vam objasnim. Ajde. Znači, moji učenici imaju mogućnost da biraju kako će da odgovaraju. To nemaju kod većine nastavnika. Odnosno, kako su meni rekli, kod nijednog nastavnika u našoj školi. Dakle, mogu da biraju da li će odgovarati na dva pitanja, tako što ću ja da im dam da ispričaju o nekom događaju ili nekoj ličnosti, pa da pričaju kao priču, znači nekoliko rečenica, ili će odgovarati na 5 pitanja koja su test pitanja. Znači, pitanja sa kratkim odgovorom. Dimitrije je izašao, pošto je bio prvi za prozivku, izašao je, ne Dimitrije, izvinjavam se, ali bolje što sam pogrešio. Znači, dete je izašlo... Kako se zove dečak? Pred kartu i onda je... Kako se zove dečak? Znači... Jovanović, kako se zove? Neću da pominjem imena, deset se ne zove. Znam ja kako se zove, ali neću da pominjem, pošto je ovo javna emisija. Dobro. Dobro, me čujete? Čujem vas, ali mislim, nema veze, pošto ste već u javnost, da vam kažem, u javnost ste već iznali komu je otac, a pričate o dečaku, tako da aludirate, pa možete i da kažete. Dobro, možemo javno da spominjemo imena odraslih punoletnih osoba. Jeste, ali ne smete javno ni da aludirate o kom je detetu reč, to da znate isto. Mislim, ako ćemo da se držimo slova zakona. Pitali ste me za to, ja moram da vam kažem. Pa dobro, znam, zato vas i pitan kako se zove dečak. Pitali ste konkretno njegovo dete. Dečak se zove Vasilij. Dobro. Jovanović. Da. I šta nije znao onda? Da, pa nekako, znate šta, sve mi ovo zvuči, dosta mi zvuči čudno ova priča. Evo da vam objasnim počas. Izvinite, ova veza uopšte nije dobra, tako da me dekoncentriši i ne znam uopšte, pričamo u isto vreme. Tamo se čuje odjek moga glasa i to stvarno mnogo me ometa. Hoću da vam objasnim, ovo je mnogo bitno. Znači, on je odabrao da odgovara na tu varijantu sa 5 pitanja. Prvo pitanje je bilo, hajde na karti pokaži Rim. Naravno, deca su reagovala tamo iza i kažu nastavniče najlakše pitanje. Dobro, nije bitno. I sad, dete gleda gore, dole, levo, desno, vidim da uopšte nema orijentaciju gde se nalazi ni Apeninsko poluostrovo, kamoli Rim. I onda ja njega navodim, znači ja njemu pomažem. Pazite, na šta su isto deca reagovala i prebacivala mi kako njemu pomažem, a drugima ne pomažem. Pazite vi to. I onda on ne zna da se snađe. Ja kažem, jel vidiš tu nešto u moru, neko kopno koje liči na žensku čizmu sa visokom potpeticom? I onda gleda, traži i nađe Italiju, odnosno Apeninsko poluostrvo. E, kažem, ajde sad, jel znaš gde je Rim? To je karta Hrvatska, kažem, piše Roma. I ja sam mu nacrtao, znači, šta da kaže, kako da odgovori. I onda je on pogledao i pročitao Roma i pokazao. E, kažem, već si obezbedio dvojku. Pošto za jedan tačan odgovor se dobija dvojka. A oni koji znaju 4 tačna od 5, dobiju peticu. I ajde, idemo na drugo pitanje. Postavim ja njemu drugo pitanje, ali vezano za to. I kažem, ko je osnivač Rima. Dobro, ali nećemo sad, ajde, mislila sam da ćete da mi ispričate nešto konkretno. Hoću da vam kažem, znači, samo da on ni to nije znao.
Onda sam ga ja navodio opet, pa kažem, ako piše Roma, a dobio je grad po osnivaču, kako može da se zove? Znači, sve sam mu i to sažvakao, a on je rekao Rom. I deca su počela da se smeju. Jer sva deca znaju da je u pitanju Romu. Nastavniče, profesore, jel mislite da je lepo da ovako pričate o jednom vašem đaku? Javno. Pa šta ja ružno pričam? Pa pitam vas, ne, nisam konstatovala ni da je lepo, ni da je ružno, nego vas pitam, jel mislite da sad lepo pričate o nekom detetu? Ali šta sam ja ružno rekao, vi ste me pitali šta se desilo. Nisam, ali nisam uopšte okarakterisala, nego vas pitam šta mislite. Šta mislite, kako je sada Vasiliju dok vas sluša? Kako se on osjeća? Pošto se vi borite više za decu. Ovo vam sve kažem u svetlo onoga kako ste mi se vi predstavili. Meni sve vreme pričate da su vam deca najvažnija. I da su vam važnija mnogo nego vaše kolege. Da, i da im pomažete. Samo vas pitam, šta mislite, kako se Vasilije osjeća evo sada dok vas sluša? Šta on... Ja mislim da on meni ništa ne zamera. Pa dozvolite mi sada da završim. Pa samo nemojte, molim vas, ceo test da mi navodite. Razumela sam poentu, nego vas... Ja predajem istoriju, tako da nemojte da me prekidate, ja moram da pričam od Kulina bana. Da, ja to na času istorije, a ne na televiziji. Ovde malo važe neka druga pravila. Da, samo mi recite... Dobro, važe pravila da voditelji ne prekidaju svoga sagovornika, tako? Jel da? Stvarno, gde? Gde važe ta pravila? Kažite. Pa u civilizovanim državama i na civilizovanim televizijama. Stvarno? Ja računam da ste vi to. Ja vas stvarno cenim i poštujem kao voditeljku, ali sad ste me malo razočarali. Evo, profesore, stvarno sam sada baš tužna zbog toga. Mislim, zato što ne znam kako bismo to mogli da promenimo. Pa vi vidite kako sa emocijama varirate. Razočara vas neko lako. Jednim prekidanjem došli smo do razočarenja... A toliko ste me cenili. Je li tako i s decom to ide? A hoćete li da... Pa pazite, vas ne može da razočara neko kog niste cenili. Pa znam, ali nije valjda to tako kod vas jedna stvar se desi, jedno, dva prekidanja i odmah razočaranje. Pa nemojte, dajte malo, pokažite fleksibilnost. Pa ne bi smelo vama da se desi kola. Evo, promenit ću se ja. Promenit ću se do kraja razgovora. Samo mi recite, 29. jel stupate u štrajk ili ne? Dajte da vam odgovorim na ovo pitanje prvo. Ajde. Odgovorim na ovo pitanje vaše kako se dete osjeća. Eto da. Ja mislim da to dete meni neće ništa da zameri zato što sam rekao istinu. Jer ja moju decu, moje đake učim na časovima građanskog vaspitanja da istina ne sme da nas vređa. Razumete? Da. I siguran sam da ja nemam problema tu sa decom. Ja imam problema sad sa roditeljima koji su izmanipulisani. Dobro, i šta ćete u Nemanjinoj 11 u ponedeljak da radite? Pa u 12 sati u podne u ponedeljak počinjem štrajk ukoliko pre toga državni organi ne reaguju i ne postupe po mojim dokazima. Znači, na osnovu dokaza oni bi morali da reaguju jer su stvari veoma, veoma ozbiljne. Dobro, a šta tražite? Koje dokaze imate? Pa ima tamo tri zahteva su navedena, ne znam, odužit ću vam emisiju ako vam sve to... Obustavljanje montiranog disciplinskog procesa pokrenutog zbog uzbunjivanja, to je prvi. Drugi, provera psihičke sposobnosti za rad sa decom i učenicima ST i VK u Institutu za medicinu rada u Beogradu. I treći, utvrđivanje odgovornosti rukovodioca školske uprave, postupajućeg prosvetnog inspektora i postupajućeg prosvetnog savjetnika u vezi sa montiranim disciplinskim postupkom. Od koga tražite da vam ispuni ove zahteve? Od državnih institucija koje treba da spreče buduće tragedije. A koje državnoj instituciji se konkretno obraćate? Kod koga idete sa ovim zahtevima? Ja nisam sad toliko stručan, ali oni će znati šta ova poruka znači, pa će da pošalju, da to dostave onima koji su stručni za to. Da. A ko su oni? Znači, neka oni malo, tu su lekari, psihijatri, psiholozi, sociolozi, nezavnici,
ne znam kome će to dati, možda svima njima. Pa znam, ali čekajte, vi idete u Nemanjinu 11. Ajde, samo mi recite, kako mislite da to u ponedeljak sve izvedete? Odete u Nemanjinu 11, dođete, gde, na pisarnicu, ne znam kako to izgleda, dole, na prijemno, i kažete imam zahteve, inače počinjem štrajk glađu, je li tako? Želim da me primi, ko? Ne. Nego? Ne, ja sam prijavio štrajk na trotoaru ispred vlade. Neću ja da ulazim u vladu, ne budem pozvan. Dobro, pa znači ipak štrajkujete glađu, još ste mi rekli pre 10-15 minuta da nećete da štrajkujete glađu i da je to laž, kad sam vam rekla. Znači štrajkujete. A rekao sam da je laž, ali između štrajka i štrajka glađu je velika razlika. Pa je li štrajkujete ili štrajkujete glađu? Recite mi sad šta je. Štrajkujem, piše tamo, lepo piše štrajk, crtica stop psihopatama u prosvjeti. Da. Dobro. Je li to loše nešto? Pitate mene za mišljenje ili retoričko pitanje? Retoričko. Pa dobro, ništa sad da vam kažem. Onda ponedeljak, kad ste ispred Nemanjine? Od 12 sati tačno. Da, dobro. Vidimo se onda u ponedeljak u 12. Može tako? Vidimo se, bit će mi drago. Da. Hvala vam što ste se uključili i što ste ispričali svoju stranu priče. Ne zamerite na tom. Hvala vama što ste me... prekidanje. Izvinite, vi malo su ove veze napravile tu nervozu. I meni i vama. Ja nisam uopšte nervozna, da. Nego žao mi ako je vama. Dobro, u svakom slučaju hvala vam što ste se uključili.